E tu smo, drugi sat jutarnjeg programa, tema do kraja novembra, turbulentan period, da li će biti preokreta na svim poljima. I naravno bavimo se malo temom reality programa, malo, vrlo malo. I ona kada dođe uvek bude dinamično puta pet, bude dinamično na kvadrat, bude dinamično na kub. Posle tri nedelje odmora, posle mesi po danu otprilike pauze, jutro na kvadrat, Vesna Rivas, tumač rodnog koda i sudbinskih karti. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Bolje našla, Uroše, veliki pozdrav za sve naše gledalce, a ima i širom sveta. Tačno. Ihaka. I bit će sad posle ovog gostovanja na YouTube-u, mi uvek obarimo rekorde sa pregledima. Jel da? Da, da. E, pa drago mi je, to je zato što si ti dobar domaćin, dobre Hvala teme, puno. Ovo dobra pozitivna kuća. Dobre boje. Dobre boje, ja sam još uvek, evo, u letu i ovaj, pristajem svetlu jesen, a vidiš da je toplo ovde kod nas. Kakva će biti jesen, Vesna? Odnosno, kakva je jesen? Pa odlična je. Sa vašeg aspekta. Odlična je, odlična je. Za sve nas koji smo na vreme počeli da sređujemo život i koji su slušali, recimo, moje preporuke, ljudi, sredite sebe, sebi budite cilj, radite na rašišćavanju stvari, situacija kada ste vi u pitanju i vaša porodica, vaše radno mesto, vaši poslovi i tako dalje, mi nemamo problema. Ja sam bila sada tri nedelje na odmoru, što se nije desilo od kada je Gavran pocrnuo toliko da u komadu mogu da sklopim. Obzirom koliko radim i koliko zaista imam obaveza, ovo je stvarno bilo jedno dobro odmaranje i punjenje baterije za ovu jesen koja ni malo neće biti slatka, laka, dinamična u svakom smislu i jesen i zime i proleće. Svi koji smo se zalaufali i radimo, to ide tako turbo. Vanredne situacije koje će izbijati, po meni su i ove izbori koji nas čekaju, potpuno jedna vanredna priča. Da, dobili smo taj datum, imamo taj datum u decembru. Potpuno bespotrebno. Ja sam gledala, okretala, to je toliko besmisleno, ne vidim razlog zašto, jer sve za sada ide takom rapidnom brzinom. Radimo, razvijamo se, toliko dobro živimo. Ljudi kad mi kažu da, ne, koga god da čujem da mi se ovde nešto žali, počela sam da ga mrzim, bre čoveče. Jer ako ljudi, bre, ajde malo da zađete po drugim državama okolo da vidite šta znači stvarno problem kad nemaju za toalet papira, da ne pričamo o mesu i da ne pričamo o nekim elementarnim stvarima ili izlasima po kafićima, restoranima i tako dalje. Ako nas samo se još otvaraju i tu sve ovi neki elitni i tako dalje. Pogledajte i naš vozni park po ulicama. Ljudi, ja ne znam stvarno da li negde mozgom živimo u nekoj drugoj dimenziji, razumeš, a neke stvari nam se odvijaju i život kao u nekoj trećoj dimenziji. Prosto, znaš, nekad se pitam šta se dešava, a znam šta se dešava. To su te velike promene o kojima smo pričali sad tokom godine sedmice. I prosto jesu neke situacije bolne da shvatite da ste imali lažnog prijatelja, da imate laži u samoj porodici, u familiji i tako dalje, da su ljudi koliko god da imaju više i više i više prosto uvek nezadovoljni. Mislim, sve je to ljudski, sve ja to razumem i sve je to lepo što mi težimo. Mi smo takav narod koji je naviknuti da ima i da se bori da ima što više i to je logično, ali baš da smo to takve, da imamo takve krajnosti, ja ne znam, majke mi nekad se pitam da li živimo u drugoj državi. Kad neko hoće sad, čuju izbori. A zašto izbori kad je toliko sve evidentno da ono što je dobro neće se menjati? Nema trika da će se menjati. I drugo, nemam bre vremena više da izlazim ni na kakve izbore. Nemam bre više vremena da pravim te preseke. Hoću bre u tu nedelju kad treba taj dan. Šta da biram kad znam da ću isto da izaberem? I ovo ću da nastavim i da podržim da se ovako radi, razvije i tako dalje. I podržat ću da se lenštine odu i da se maknu svi koji ne rade, svi koji su živjeli na foru, svi koji su živjeli na ime, pisali se tamo na nekim raznim spiskovima po firmama, a u stvari bili na neplaćenim ili na bolovanjima i radili neke svoje privatne poslove ili održavali privatna gazdinstva. Gotovo ljudi, sedmica, godina sedmice, došao je kraj, nema više života na foru. Dalje, rašišćavanje, 15. novembra počinju, znači već uveliko kreću energije osmice. Znači, sledeća godina, 24. je u znaku i duhu osmice. Ja sam već negde duhovno u toj osmici, a to je posao, rad, kuća, posao, ali bukvalno život jedan ludački tempo koji ima posla i koji je lepo počeo da razrađuje i kome je u cilju da gradi posao i svoj biz, naravno da će raditi i minimum 8, ajde da kažemo najviše ljudski ono do 12 sati. Meni je toko dobar dan da radim 12 sati. Ali ja radim svoj biz, ja sam privatnik, ja živim monopolni kapitalizam još od 21. marta 89. kada je nastala firma Rivas. Znači, 34 godine imam staža, imala bi više nego sam bila u realitiju, pa mi se to nigde ne piše.
Mnogo godina. Pa mnogo, 3, 3,5 godine meni uzeto to vreme, ali to mi je eto 3,5 godine od penzije. Tačno. Razumeš? Mislim, ajde da gledamo i tako. Jedino što non stop ponavljam i samo kažem, ljudi, otreznite se, vreme. Ne pričajte više o parama. Time više nije money. Nije više vreme novac. To je već bajato. Vreme ne možemo kupiti novcem. Neće se povratiti, novac ćemo opet zaraditi i da probamo nešto, pa kiksamo. Ma novac će se vratiti, ali vreme nikad više. Ni jedan sat, ni jedan minut, ni ovo sve što je prošlo. Nema šansi nikakvim parama, nikakvom dobrom voljom ne možemo ga kupiti. Prema tome, ne gubite vreme, radite. Kad vidite da vam ide i nemate ko da vas zameni ili da uskoči, da odradi neku stvar, radit ćemo i po 2-3 posla ili 2-3 funkcije obavljati. Prosto je to tako, jer točak ne sme da stane. Kod nas je jako dobro krenula ta energije, ljudi, šunjam se i levo i desno i po zapadu i srećem te ljude, evo 3 nedelje sad dok sam bila u Egiptu i baš sam bila smeštena gde su siva eminencija, mislim, tog zapada, zapadne Evrope, znači Švajcarska, Austrija, Nemačka, pričam sa ljudima, kako je njima, Italijana je bilo jako puno, Turaka koji žive, rade po zapadnoj Evropi, svi su bili smešteni tu, Engleza i tako. Ljudi su u šoku što ih je snašlo. Rekla je da ste živi i zdravi, mi smo to prošli 90-ih. To što vas sad stiže i koje imate probleme i koje su vrste inflacije i plus elementarne nepogode. Vidite i sami, priroda se pobunila. Mislim, sve što smo je radili, činili i negde nismo zaštitili, sada reaguje. Tako da sad dobijemo te rezultate. Jednostavno, sad je suočavanje sa svim što smo sejali. Znači karma. Kad kažemo karma, svi kao, a, gleda, karma će ga stići. Karma je lekcija. Nas, male ljude, naš svetovne, stiže karma svaki 5 godina. Znači kada je godina 4 i kada je godina 9. Zapamtite. Znači to ćete primetiti svi kada vratite negde film onako nazad. Kada ste najviše imali i nagrada, kada ste najviše imali i neke gubitaka ili stradanja ili grešaka ili dobili tako neku packu ili izgubili neke delove igara, borbi kroz svoj život i posao. To je obično bivalo, ne obično, nego uvek bude u godini 4 i 9. Sada smo u godini 7. Znači, vodite računa šta radite i nemojte posle da vam đavo bude kriv kad dođe godina 9, kad dođe ta famosna 2025. godina. M je kraj karmičkim promenama i pritisku. M će mnogi ljudi koji su u inače 9, završiti ili kao vrhovni neki vođe, sudije, ili će završiti u ludnicama, znači u duševnim bolnicama. Prosto je takav raspon, jer sad nas očekuje, sad treba izdržati ovaj tempo, znači ovih 2 godine. Pričam na globalu, pričam to znači za svakoga, a pogotovo za nas, koji smo 7, 8 i 9. Svašta sam primetila i samo, mnogo sam bila ponosna sad kad sam bila izmešana sa tom sivom eminencijom tamo zapadne Evrope. Koliko smo mi puni duha, koliko smo mi dobar i plemenit narod, mi Balkanci, mi Srbijanci, Bosanci i ostali Makedonci. Kako mi brumemo... Crnogorci, pa dobro, naši Balkanci, zato je lakše mi da kažem Balkanci. Prosto dišemo negde istom energijom, znaš, a pogotovo mi Srbi, mi smo tek srčani. Koliko bre znamo i koliko umemo da poštujemo, koliko umemo da se ponašamo, razumeš, i kad imamo i kad nemamo. Da, i kad imamo i kad nemamo. To sam strašno snimala onako, baš sam išla ko skener onako i pratila po raznim mestima, jer sam puno išla i na te izlete i tako dalje. Jako sam ponosna na nas. Znamo da se stvarno isponašamo i kad nemamo i kad nam je teško i da to idemo dostojanstveno, fino, devstveno i skromno, a umemo da budemo i gospočići, znaš. Tačno, kad hoćemo. Tako je, i imamo taj hedonizam ugrađen u sebi i zato nas Bog i gleda. I zato će nama, zaista nam je dobro, ljudi, teško je, naravno, celom svetu je teško, dotiče i nas neka kriza i neka poskupljenja, jer zavisimo, ne proizvodimo, nemamo i našu naftu. Koliko bi bilo lakše Jordancima, Palestincima da imaju svoju naftu, nego nemaju, zato im se tako i dešava da im sporo ide i privreda i da su oslonjeni na pomoć drugih i tako dalje. Opet mi te neke elementarne stvari imamo dovoljno svojih, tako da možemo da hendlamo i možemo, zahvaljujući dobrim pozicijima koje je naš predsjednik napravio, što se nije desilo od kad je Gavran pocrneo. Mislili smo nekada su ga, pa stvarno, nekada su ga poredili sa Titom, a on je prešišao
Vučića, prišišao Boga mi i Tita i te kontakte. Pogledajte koliko vam povezuje zapad, istok, sa svih strana, čoveč. Mi imamo kontakte, ovde dolaze ljudi ne samo u turizam i da bi prošetali i videli lepu Srbiju. Ne. Ove, toliko poslova, toliko sklopljenih poslova, znaš, mislim, pusti to, kaže, neke smo se stvari pozajmili, pa prirodno je, pa pozajmi, svi kupujemo i telefone na pozajmicu. Na pozajmicu, na račun, bravo. Pa ko ćemo realno? Na rate. Pa mislim, to su budalaštine. Ali trebaš ti motivisati da s ljubavlju nam dolazi i arapski svet, ruski svet, kineski svet, ovi sa zapada, razumeš, sve više i više, zapadna Evropa, vrlo su zainteresovani da rade, da sarađuju, svesni su da smo srce Balkana, jugoistočne Evrope, broj jedan država. Prema tome, a opet neko treba sa dušom, a Vučić je rodni kod 538, a lični broj sedmica. Znači, neko ko voli sedmica, voli svoju porodicu, svoju avliju, znači svoju državu, svoje ljude, voli malo, veliko se. Dobro, mi smo malo sedmice, do duše više bolećivi na starije. Vi ste sedmice, jel? Isto, pa ja i Aca Vučić imamo isti rodni kod. On je 538, ja sam 583, a sedmice, pa da. To je ta vladajuća energija. To je ta domino, što se kaže, energija. S tim, ta razlika, ta dva broja što su nam zamenila mesto, meni sad igra generacijski, pošto oboje živimo tu treću generacijsku, ja živim trojku na sedmicu, a Aleksandar Vučić živi osmicu na sedmicu. Gle slučajnosti, tu istu osmicu na sedmicu živi i Vladimir Putin, a tu istu osmicu na sedmicu isto su sedmice, znači i Putin, i Xi Jinping, predsednik Kine, i isto živi osmicu na sedmicu. Šta sad sve to znači? Ovi godinu i po dana su njihove. I što jeste, evo, pogledajte, kartu sveta odlučuje i na neki način će presuditi ko će izaći pobednik iz ove utakmice koja se vodi, a mora se završiti do sredine sledeće godine, znači do 15. juna 2024. O tome odlučuje upravo Putin. Njegov rodni kod je 718, a sedmica. Znači čovek koji prvenstveno živi, diše u duhu zemlje gde živi, radi, postoji, koju predstavlja i za koju se bori. Aleksandar Vučić isto tako. Xi Jinping isto tako. Evo, pogledajte ko je došao isto tog kova i koda je došao na čelo crnogorske države. Milatović je isto sedmica. Da. Nema tu osmicu na sedmicu, ali dobro, mladije, ima vremena, steći će, preći će i njemu iz druge u treću dekadu. A dok meni igra trojka, ja za to radim, Radišić i onda sedmica, odem, samo odputujem. A ja radim i ne odem nigde. Osim na Taru kod Nade Topčugić 3 dana. Pa nemaš trojku na sedmicu, dušo ne. Čekajte, samo kratko zdravlje pre reality programa. Šta se dešava kada je novembar mesec, kada je zdravlje u pitanju? Stalno dajete poruke ljudima na što da obrate pažnju kada su kritični meseci u pitanju, ali postoje nešto na što posebno treba da se obrati pažnja kada je reč o... Pa sve ono što je još uvek tipično, ja sam zato malo sam i proširila priču, pošto vidim da su svima oči uprte na ova dešavanja, jer i jeste to što je aktualno, vrhunac mora da pukne i da eksplodira i da se raščisti tamo gde tinja gori 10 godina, 20 godina, 50 ili poslednjih 300 godina. Nemamo baš takvo žarište, ali ovo je sve očekivano bilo. Mislim, svi mi koji smo astro svetu i pratimo to, ja ne volim, ja geopolitičke priče izbegavam u širokom krugu, ali ne mogu da se isključim i da ne pratim ono što je moje. Znači, od mog predsednika do mog i seljaka, i komšije, i saradnika, i tako dalje. Ne mogu da se tu isključim. I jako mi je bitno ko mi vodi državu. Znaš, mi zemlju koju se tamo za mene potpisuje. A pošto je to čovek koji je veliki humanist i neko ko voli narod, voli starije, daje primata. Kad neko voli starije, to znači prima savete. Znači, ima šta da nauči od toga i kako da izmeni i da upotrebi za promenu i grad novi stvari koje nas očekuju u tom novom, u New Age-u i tako dalje. Pogledaj kako nam je sve lijepo, evo vidiš, i ovaj Prokop. Ja sam plakala, majke mi, ja sam tada doputovala i gledam, Bože, da li je ovo realno da sam doživjela? Pa da, ja sam rođena u ovom gradu, znaš, poziv moja železnička stanica, sad više ne plačem što nije tamo gde je bila, znaš, mislim, ovo je mnogo lepo. Onda kad putujem ovo sve, pa dođem na aerodrom, pa se tako osjećam ponosno, znaš, onako, i kad dođu, defiluju ti svi strani,
situaciji. Da nismo u ruševinama. Ne, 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 ne. A to je, eto, naš predsednik i ova garnitura. Sećaš se ranije da sam ja, ono, kad se tek formirala i ta vlada i taj neki krug, negde kad sam, baš sam tražila, pričali smo ja ti jednom prilikom, ne znam da li smo baš u etar, ali kad sam tražila datume prvih tih saradnika sa kojim treba Aleksandar Vučić da sarađuje i negde, ono, top, ja sam to rekla još pre, ono, kad, dve godine, ne znam više vremenski, ali znam da je bilo to vreme formiranja, ko će mu biti najverniji, najiskreniji, najodaniji uz njega i sa kim može da radi, sarađuje i da, znaš, to ti uvek gledaš tih dvoje, troje ljudi koji su oko tebe. Ko su najbliži poslovno, da. Da, meni je izašlo da mu je Siniša Mali, naj. Brnabić. I onda, dobro, ajde sada da ne nabrejam, ali i Vučević je naravno bio tu i tako dalje. I evo pokazalo se, vreme je pokazalo da su napravili sjajne rezultate, da se fantastično razumeju i da sve to pliva i da smo uspeli da sačuvamo porodice. A to je najbitnije. To je mnogo bitno. Što je najbitnije. Što se tiče zdravlja, sedmica za sedmicu i generalno sad ovu energiju i ovaj sad period kada lako sve puca, znači puca na svim poljima, znači mi smo već krenuli od tih žarišta koje postoje u svetu. Naravno da će biti nagle promjena vremenskih uslova. Lepo, pa plus kiša, pa plus poplava, pa plus zemljotres i tako dalje. Sećaš se prošle godine kad sam pričala da dolazi vreme velikih zemljotresa i velikih poplava u vreme kad mu nije. Sve to već imamo. Imamo na YouTube-u i to, dokumentovano ste pričali. Ma da. I onda kao, ma daj bre veki, kakav zemljotres u tom periodu. Ma kaka poplava usred leta, reku. Pa ljudi plivaćemo pod vodom usred leta. I šta evo, pogledaj kako nam je leto bilo. Katastrofa. E, tako je i ovo. Znači, pomirite se koliko god da ste verujući ili neverujući ljudi, kraj malih ekrana, shvatite da sad utiču te energije koje u sekundi menjaju svet. Znači, verujte da će biti velike slivanja, velikih potopa, velikih mora, velikih okeana, pucanje te ploče i to će mnogo rapidnije da ide. To nas ne ugrožava i to nas ovde ne dotiče. Kad kažem, Srbija je oprala karmu, sve što je najcrnije, najgore, mi smo to prošli i završili. Mi se jačamo, naravno moramo biti spremni u svakom smislu kad kažu pa što jačamo vojsku. Pa zato što je neprirodno bilo da nemamo vojsku. Mislim, to je bilo neprirodno u jednom momentu kad su razmontirali ceo sistem. I sad, ajde, Vučiću, sad ti poređaj sve. Razumeš, i domove zdravlja, i vojsku, i školstvo, i penzionere, i dečicu, pa čekaj bre, pa mislim da ceo sve dođe da nam ovde otvore sve riznice i da nam daju pare, pa ne bi ovoliko stigli da odrade koliko smo mi odradili. Generalno, i svako dao neki svoj doprinos, pa neko svako sredio, dobiješ volju bre čoveče da središ i svoje dvorište. Vidiš primjer od komšije. Tako da će i po pitanju ovih stvari, razumeš, dešavati se naglosti. Tu su, znači, srčani udari, znači, vodite računa svi koji imate problema sa pritiskom, budite uredni sa tim terapijama, pijte i kontrolišite pritisak. Svi koji imate problema inače sa krvnim sudovima, skleroza krvnih sudova, bilo kakva zagušenja, zgrušenja, idite, šta vam je teško, otiđite, jednostavno proverite to kod doktora. Nisam doktor, ali mislim, znam sa čime se susrećemo. Jer sad je to podložno i sad možete imati velikih problema ove jeseni i zimi. Znači, moždani udari, srčani udari, problemi sa venama, problemi sa karotidama, nikada više kao sad. Znači, to je ono što treba da kontrolišete. Jeste, sedmica se vezuje i za podmukle bolesti. Najpodmuklija bolest jeste, pored šećera i tog istog pritiska koji spominjem, su karcinomi. Razni vidovi benignih, malignih, svakakih tumora, karcinomčića koji tu negde vrebaju. Nemojte da mislite da je to sad krenulo. Ne, to se nakupilo. Ne zaboravite da smo mi bombardovani. Bombardovani smo kasetnim bombama. Oni su rekli tek ćete videti prave rezultate posle 10 godina. Ne, evo sad su krenuli prave rezultati. Posle 20 godina vidite da mladi teško ostaju, često ostvaruju ta začeće i trudnoće, problemi tokom trudnoće, problemi i sa muške. Koliko je dečaka, ja gledam i po domovima,
problemima zdravlja poslednjih godina, problemi sa testisima, problemi u svakom smislu. Pre je bilo muški kao stari imaju problema sa prostatom, sada su mladi masovno zbog tog problema, kaže mi i sestra koja radi u domu zdravlja i kaže Vesna, ovo kad biste vi gledali, snimali, ovo su sve posledice tog bombardovanja. Znači mi to i sada isijevamo. Devojke, ženice, mlade ženice, rakovi, grlića, materice, tu bre prednjačimo čoveču u celom svetu, gde su problemi sa dojkama. A pazi, sad u ovoj godini sedmice još uvek u ovoj energiji to dominira. Znači, kontrolišite se, najmanje sumnjive neke čvoriće i tako dalje. Medicina nam, ako nam išta, otišlo napred i stvarno imamo stručnjake. Sad, Bogu hvala, evo stižu nam i aparati i stručnjaci koji znaju da pročitaju to što piše napred. Tako je. Da postave dijagnozu tako da bi prosto bilo suludo da ne koristimo ono što imamo i zaustavimo, jer zdravlje nam je najbitnije. Osmica povlači probleme sa kostima, kičmom, kolena, sklobovi. Znači, svi vi koji imate problema sa kukovima, sa kolenima, znači zglobovi i generalno kosti, kičma. Tamo gde je i bilo ranije možda neke intervencije, nemojte da se čudite ako ponovo se stvore ili bolovi ili neko naprsnuće ili problemi sa diskovima i tako dalje. Znam, već mi se javljaju ljudi, već uveliko imam konsultacije i javljaju se ti problemčići, a tek će sad krenuti, znači, od zime. Znači, to je nešto što može da nas sačeka. I psihoze koje i dalje vladaju, ljudi koji imaju psihosomatska oboljenja, oni su zaista bili na neki način sad u ovoj periodi i još uvek to traje. Negde su tako, ono što se kaže, napeti. Pa i u ostalom, evo, Uroša, mislim, sad još uvek je i još će to trajati. Nije slučajno, ajde da se pozove malo i na kolege astrologe, što ih ja zovem naši naučnici. Ipak je taj mesec u Vodoliji. Ipak su ovamo vrlo specifični kvadrate koje pravi, razumeš, i sa tim Merkurom u Marsu i Merkur-Mars u Škorpionu. Ja imam tog Marsa u Škorpionu i u prvoj kući. Znaš, to je ta ratoborna planeta. Ja neću da te diram, neću prvo da te napadnem. I postoje stvari gde možeš da me čačkaš, diraš, pimpa, pimpaš, budeš li mi dirnu u dete ili u nešto što je meni sveto ili slaba tačka, gotovo da ćeš videti što znači đavo uživo. Razumeš? Znači, brza reakcija, to je Mars u Škorpionu, to je ono u sekundi reagovanje, a te energije sada vladaju. Znači, vodite ljudi račune i šta pričate, kako pričate, e sad je ovo vreme i bit će tamo negde do i do sredine skoro decembra, da kad kažemo ta jedna reč može da bude med, a može da bude i otrov. Znaš, kad kaže ubi me, teška reč, jer može da pokrene u suprotnoj strani, ali samo ta jedna jedina reč može da pokrene lavinu loše negativne energije, sukoba, eskalacije i tako dalje, znači na svim nivoima. A opet sve to može da dovede i do... Evo, ja sad gledam jedan slučaj jednog momka skoro 42 godine. Dečko stalno imao, evo, ovo što svi nešto vučemo kao problemi sa respirativnim organima, pa nešto kijamo, kašljamo, pa kao vučemo taj neki šlajm već. To je već tipično za naše područje. To sam ja četvrta nedelja. Ja već, evo, četvrti mesec. I nikako, evo, i vratila se s mora i nikako. I dečko se nakašljao, kašljao, kašljao, stoji u ulazu i samo gledaju ga komšije, pade dole, kada ono puko neki trombić, ode na glavu, na mozak, umre dečko. Tako da, ljudi, radite na sebi. Eto, to je ono što ja kažem. I brinite o sebi. I brinite o sebi. Jednostavno, zdrav pojedinac je zdrava karika u društvu, automatski je zdravo društvo. Jer dete, ako vidi majku ili oca koji zapostavljaju svoje zdravlje, ne brinu, kako će da vas posluša kad mu kaže, nemoj sina, obuci se, pa toplo, pa nemoj se razboliš. Pa kako kad te vidim, majko oče, da ste takvi, znači, ili vidim komšiju i tako dalje. Zato kažem, treba svi da preispitamo sebe, svoje postupke, da radimo na tome, a možemo, da bi prosto i ozdravili te bolesne delove u našem okruženju i društvu. Ono što moram da vas pitam, imamo još 25 minuta, otprilike 20 minuta, ali vrlo aktuelna tema, reality programi. Ljudi to stalno očekuju da mi iskomentarišemo ovde. Imamo uvek udarnu gledanost kada je reč o reality programima. Ne znam kad smo poslednji put vi i ja pričali na tu temu, ali se mnogo toga izdešavalo između Aneli, Jasmina, Stanije i Anjuša. Pa smo imali taj bliski susret prve vrste između Stanije i Aneli.
pa sam to neku od gošći pitao kod mene. Ljudima je bilo potpuno čudno kako devojka koja je zapravo ljubavnica nečijeg supruga, zakonitu suprugu, pita koliko puta si imali intimne odnose sa svojim suprugom. Ili imate vi neki komentar na cijelu priču? Stanija su u jednom momentu povukla od Asmina, rekla da ne želi sa njim da bude, pa je nedavno bila na Pink televiziji, rekla da će se videti sa njim. Videli ste, da. Imate li komentar na tu priču? Evo, Aneli, Jasmin, Stanija. Mi je samo drago što kroz lik tih ljudi ima, znači, oni reality je slika našeg društva. I određeni grupacije, nekih ima više, nekih manje, kao koji su tip Kačavende, koji su tip Aneli ili Stanije i tako dalje. Meni je samo drago što su totalno postali bledi, jer to je slika društva. Više nemamo vremena da se bavimo tim ličnostima. Imali su prostora, mogli su, imali su šansi, davana im je šansa, ništa nisu uradili. I jako je bitno ko će od njih kad izađe nešto uraditi u svom životu. I sad ih već gledam napolju ko uspeva, na koga je čak i reality delovao edukativno. I bojim se da će iz ovog realitija pola njih izaći, otići direktno na psihijatrijsko lečenje, počeši od Miljane Kulić. I da ne pričamo ovi drugi koji misle da su zdravi, ali nisu zdravi, vrlo su načeti. Mislim da će Milena Kačavenda samo iskristalisati i ono što joj nije bilo jasno, primit će školu i mislim da će to pametno negde primeniti. Ove sukobi koji traju između Lakića, što mi nije baš drago, jer ja Lakića volim i Coku i jednostavno sad ovi sukobi sa Milenom, razumeš to ukrštenje, želim da verujem jer primećujem, pošto znam da prepoznam te neke stvari, da je 80% reality. 20% je već ono ja tebi, ti meni. Znaš, a što sa ti meni, što si sad ti pametniji, a ona njemu, a što si ti, mislim da ko ti to meni. Znaš, sad tu je mačevanje i sa egom, i sa iskustvom, i godine, i tako dalje, i tako šire. Ali i to će proći. I šta nam govori? Neće biti, nema više šanse, nema više vremena, ulazimo u godinu osmice. Što smo radili, radili. Po meni je ovo više gotovo kraj. Ovo sutra može da sudija svira kraj. Jer je sve rečeno, sve više, nemamo iskušenja, nemamo šta je pisac teo da kaže. Stanija koja je sebe srozala na kraju balade, ona se razmišlja o tamo nekom koji je zapucao kao izjavljuje mi ljubav, pa eto on je zapucao, došao da mi izjavi ljubav u Miami, devojko, pa znaš koliko je njih zapucalo i meni da izjavi iz Sidneja, znaš odakle sa kojih krajeva, pa je bilo dobro, važi. Hvala, sve okej, dobro, možemo evo da popijemo i limunadu, kafu i naravno u pratnji nekog obezbeđenja od mojih prijatelja. I čao, zdravo! Pa šta sad ti kao prva smisli, došao zapucao neki. I sad zato što je neki zapucao, treba vodimo ljubav, seks, pravimo bebu i mislim tako neke priče. A onda ova Aneli, tipičan predstavnik tih devojaka koje su išle na varijantu, tu nam je i Maja Marinković, to je ceo jedan pokret, Ana Koreć i tako dalje, koje su išle, ukrašavala, menjale prosto svoj personaliti. Mislim, potpuno druge cure, bre, kakve su izgledale pre i posle ovih silnih operacija, koje ja i dalje ne kapiram, jer mladost je sama lepa po sebi, ne znam šta su prepravljale. Sve su to mogli sa dekorativom i sa šminkicom i tako, bez tih plastika, ali dobro, ajde, i to je moderno, i to je, ajde, pošast ovog novog doba. Kraj, ne mogu to da unovčeš. Znači, ne vredi ti, eto i mlada si, zgodna si, i nađinđana si, izoperisana si. Gde su vam ti frajeri? Gde su ti frajeri kojima vi pretendujete? Tamo nekim biznismenima, ljudima u prevodu debelog novčanika, debelog džepa. Pa ne mogu ni da ih nađu, jer su i oni sad u previranjima. Gasi se jedan stari sistem društva koje je postojalo 320 godina, znači u prevodu svakome od datuma rođenja pa do današnjeg dana formiraju se nove postave. Ništa više nije kao pre, ovo je godina velikih promjena. Znači, ranije je bilo, ma dovoljno je samo da si u mojoj stranci ili da si mi brat, sestra po ne znam koje liniji, ti ćeš dobiti to, to, to. Ne, nije više to dovoljno. Naravno, može to da ti bude benefit, ali ako si stručan, ako umeš da radiš, ako imaš tog nekog dara i ako ćeš završiti taj neki posao ili zadatak do kraja. A one simbolizuju taj deo društva koji neće radi ništa, nego će da spava po ceo dan i tamo neki biznismen će da je da karticu koju će ona da provlači i tako troši kako je treba.
to ništa. Daleko od toga, bit će i takvih ljudi, žena i tako to, ali to su već stare koke, već su u šemi i mnogo dobro izgledaju, tako da za klinke nema za nove. Nema, da. Nema. I tako da za mene tu kraj. Dobro, Vesna, ali mislite, Dani li više strahu od Maje Marinković koja bi mogla potencijalno da uđe u reality program Elita i da nešto petlja sa Janjušem ili se više plaši ko će priča biti po izlasku iz reality između nje, Jasmine i Stanije? Oni polako svi shvataju da je kraj svih igranki, svih priča. Nema više, ja kroz ovu priču koju vam pričam, ja tu imamo koje kakve Janjuše i ovakve i onakve i one koje imaju para i ovi koji nemaju para. I videli ste i sami ljudi, ako nisu bušni, žučni, da pokažu, ali ne silom, nego prosto verbalni, da imaju snagu i da mogu da se mačuju tamo verbalno do iznemoglosti i sa dve, tri glasa. Ja sam imala, ja tu još uvijek držim rekord, za njih 12 grakću, ali ja i dalje pričam svoje. Znači, to treba izdržati, ovo je psihološka igra, malo su oni pobrkali lomčiće. To ko ne može da izdrži, ko ne može se bori. Nažalost, vidiš i naša drugarica Jasmina Ana, koja sam ja rekla u startu, nemo se hvataš u kolo, nije bre to kolo za tebe. Jednostavno, ti si mnogo dobra, ti si mnogo plemenita, ti si mnogo elitna za ono tamo. I koliko god da ti to nosiš u sebi kako bi, ne možeš pričati to, ti moraš sa krokodilima, zmijama, vukovima, pustinskim lisicama, škorpionima, ti sa svima njima moraš da se boriš, bre. Oni svi skaču na tebe. Trebala si, jesi me gledala, pa kaže jesam. Pa si vidi, jo, ne bi ono mogla. Pa to ti je to isto. Ti ne znaš na kom ćeš terenu, to je reality. Ubacim te u arenu i ajde. Izvolite. Sa gladijatorima. Sa gladijatorima. Pa čoveče, javna scena, šta god radio. Da li se baviš politikom, da li se baviš astralnim svetom, da li si u svetu religije, da li si u svetu nauke, medicine, da li... Čoveče, ti si stalno, ma čim si stalno na crtu, čim sam ovde na ekranu, pa znaš ti koliko ja u startu imam s druge strane neprijatelja. Šta ova Rivaska? Ja bi bolje od nje, ja bi više rekao, ovo nema pojma. Vidi je, opet nije smršala ili opet sad je smršala. Naše srpske priče. Pa no, ali nije to srpske. Sad se dokazalo na globalu da je to svuda tako. Znaš, pa te gledaju, što si za ti bolji od mene ili specifičan? Što sa ti imaš šansu za to, to, to? A što ti? I onda se svi uhvate, e, to je, zato je potreban reality, zato ja volim da postoji, ali ne više ovakav, jer ovo nam je sve poznato. Trebalo bi stvarno menjati potpuno formu. I pa evo, dao sam ti šansu. I ode naša Jaca tamo i šta bi? Ne možeš, bre, negde se kosi sa tvojim, bre, moralom, bre, čoveče. Principom životnim. Principom životnim, znaš. I ti da kažeš, pa onda ono što i ne izađe u etar, a mi čujemo, razumeš, jer nisu dignute uvek sve bubice, mislim, prosto iz tehničkih razloga je neizvodljivo. Pa čuješ to, to, to i onda se samo smućeš, padneš, evo ti požga ideje, nema ga niđe. Da. Niđe ga nema. Zašto? Ne može. Umoran je još onda bio, kad smo bili u parovima, pa je bio umoran da se bori sa aždejama. Jednostavno, da ti kažem, sad je taj život. Ili ćeš imati jasan cilj, jasan princip, jasnu želju, veru u sebe, u svoju snagu. Inače, sve po starim principima, to je palo u vodu, otišlo. Samo jedno potpitanje. Zorica Marković je nedavno izjavila su Kačeven da je Ana iste po njenom mišljenju, iako se ona družila sa Anom Ćurčić i sa Acom Bulićem. Kako se vama dopada Milena Kačevenda u reality programu Zadruga, odnosno Elita? I zanima me, ne znam, ste ispratili da su negde izašla vest u Kuriru, čini mi se da su njih dve dele istog dečka i da nakon toga što je došlo saznanja da je ova bila sa njim i da je ova bila sa njim, je došlo do netrpeljivosti između njih i da je zapravo to razlog pucanja njihovog kumstva. Pa pazi. Čak ima u novinama o kome se radi, ali ja neću da licitiram imenima, ne znam da su tačne stvarno, tako da... I to je nevažno. A šta je važno? Važno je da od uvek su se ratovi vodili zbog žena, a i zbog muškaraca. Tako da ništa novo, ništa neviđeno. Znaš šta vidi, dok sam bila na Rajskim ostrvima, ja sam čitala, pratila sam naše portale i koliko sam mogla, eto, koliko sam imala vremena i kiseline, iskreno ti kažem. A nešto sve manje imam kiseline za ove reality. Ne znam, nemam šta pročitam. Upratila sam, dobre je Milena Kačevenda. Odlično ovo vuče, ona vuče ovaj reality, ona hendla ovaj reality, ona ulazi u priču sa Lakićem, to je jedna energija, sa ovim u ovu energiju, sa ovim malim, onim smešnim, smešan je ko bioskop, kako zove onaj? Uroš, da. Sa svima ona ima tu neku priču i vuče, cepa ona to, mislim, izdržat ćeš jedno mesec dana, to je toliko je dajem rok. Mesec dana? Pa ne možeš kad nemaš materijala.
s kim ona da igra reality, s kim ona da se tera, s kim ona da priča, s kim ona, znaš, mislim da ostvari tu ravnotežu i prijatelji i neprijatelji i ovakih i onakih, ona jeste kapacitet, ali nema kapacitete oko sebe. Jasno. Zar shvataš, ona da bi ušla u neku verbalnu priču, ona mora da ima ljude koji su verbalno jaki. Razumeš? Jeste tu Lakić, ali Lakić hendla kako njemu pukne, znaš. Njoj je potreban, recimo, 3-4 igrača kao što je Ivan Marinković, kao neki ljudi koji imaju... Vesna Rivas. Ma dobro, ja sam sebe bacila u penziju. Ali ljudi tražu komentare, ja čitam Vesna komentare. Kažu, vratite stare reality učesnike i vaše ime je među pobrojenima. Pa da ti kažem, nek se vrati 3-4, eto i mene. Čekajte, jel mislim se ne bi posvijeli sa Milanom Kačevendom duđe tu reality program? Da vas ne bi potkačilo u nekom momentu pa da vi, kako vi umete? Nema veze, vratila bi joj ja puta 3. Ipak sam ja malo starija koka. Ne po godinama, nego po iskustvu. Ali bi mi jako, jako prijelo. Znaš, a pazi, to je fair play. Ako ti ja kažem šta ti zaista mislim, razumeš, pa kaži mi, stani, koči. Ali to ljudi ne vole kad im kažete šta mislite. Pa, boga mi, ovi koji su sujetni morat će se spustiti na zemlju. Vidiš da im pričam, spuštajte se, nema više paranje, nosit ćem oblaka, ja pa ja, kako sam ih ja nazvala, ja pa ja, ego marsovci, razumeš? Mislim, nema toga više. Znači, budi ti, svako je za sebe vredan i bitan i važan i tako dalje, ali to može biti u 4 zida ili u okviru svoje kuće, firme, porodice i tako dalje. Kada izađeš, moraš da se šetaš među narod. Razumeš, moraš da dišeš sa narodom, moraš da osjetiš puls naroda i kraj. To ja ovo, ja ono, svi. Pa da ti kažem, ima ih dosta koji će tako sada se lupe o zemlju, da padnu, da se srokaju, da puknu, da nemaš pojma. Tako da i ovo što su oni ničim izazvano navukli je, znaš, zato se meni ne mili. Ne mogu ja da pričam s nekim ko nema dana staža. Ja ne mogu da pričam s nekim ko nije osjetio što znači borba napraviti kintu. A da bude čisto, a da bude sa što manje muvanja. Legalno. Da bude legalno, naravno. Ali sa što manje, moraš bi uvek nekako da muvaš. Mislim, nešto, nešto, nešto. Sitno, bar na sitno. Bar na sitno. I ali tu draž i to učenje kako da preživiš, kako da se izboriš, a da nikog okolo ne povrediš, da niko zbog tebe ne zaplače, da nikome ne otmeš, da nikome ne srušiš gradeći svoje. Kapiraš, to je mnogo teška igranka života. To je mnogo teško. Ja sam kroz to prošla. Ima dosta ljudi. Kada bi takvi prihvatili da uđu, da mi imamo čemu da pričamo, neko je lakše prolazio, neko teže. Evo, juče smo imali snimanje, baš, u stvari, pre neki dan. Ja juče, meni sve juče. Kod jeste kod Gajića na Kuriru, tako je Era, Maja Nikolić i ja. Ja kažem, Bože, pa sa vama je milina biti u nekom realitiju. Jer Maja ima svoje životne priče, a ja znam šta bi je postakla da pričamo, o čemu da pričamo, u čemu bi se narod našao kao primjerom kako iz svog nekog problema da izađe. Znam, jer sam ja dobijala nakon realitija pisma žena. Kaže, tebe sve vole babe i tetke. Odlično, svi moji babčići, oni sede kući i gledaju. Da, i glasaju i podržavaju. I drugo da ti kažem, oni gledaju, a mladi šta, nemaju vremena, bre čoveče, gledaju pola sata, sat. I kako te tu dožive u letu, to ti je to. Tako da, znaš, imali bi, meni su pisali, ova jedna kaže, izgurala sam trudnoću gledajući tebe i služajući tvoje savete, ono, van live-a ili kad sedite tamo negde u hodniku. Petar, što nije volao da mi dolazi više ko podrška ni nigde, došao 2 puta, evo i dan danas ga pamte. I on kaže, čoveč, utičeš mi na posao. Je rekao, kako ti, bre, sina, utiče? A sve me, bre, pa poznaju ove tvoje babe, čoveč. Ja na svadbi ili fotkam nešto ili ovo, ono, radim neku svoju tezgicu ili snimanje. Ja, Pera, Pera, sin, razumeš? Pera, kaže, meni kosa na glavi. Jer vi ste ta mlađa generacija koja ne voli, jednostavno, i ne voli da nosi teret bilo koje vrste, razumeš, svojih roditelja. Moj sin je jedan od takvih, on ne voli da se slika, ne voli da bude on iza druge strane kamere. I takav je, jednostavno, voli da čuva tu, ljubomorno čuva svoju privatnost. Ja stani, ostaje sa Asminom. Pa da ti kažem, ona je... Ne mislim po prognozama, nego kako vama deluje priča. Pa, sad ću ti reći, vidi, ona je već uprskala svoj život, ona je totalno napravila bezvezne, glupave korake i sad još plus sve ovo što je odigrala. Šta tebe briga, bre, mislim, kako to... Kako to i ti primaš nekoga na konak, što bi se reklo, ne znaš mu status, da li je oženjen, nije oženjen. Mislim, meni je to malo smešno i malo je glupo. Praviš bebu, ej, bre, ti ladno, praviš bebu s nekim... Za koga ne znaš kakav mu je genetski kod, ne znaš od kojih je, zašto je došao. Možda je došao sa zadatkom da te rokne. Otko ti znaš?
Ja imam osjećaj da je taj Jasmin došao vrlo, vrlo sa zadatkom, da je negde, ali baš da je uništi negde u nekom smislu taj kult Stanije. Jer, pazi, ona je važila ipak za najbolju, najljepšu, najzgodniju i najfiniju starletu. Bez toliko putera, znaš, nagađalo se, znaš, svašta izmišljaju, ali nemaju dokaze, kapiraš. I kao da je ubačen element da razbije taj kult. Razumeš? Šta sad kao ove su sve kao lake, jeftine, sa svima idu i tako dalje, elitne prostitutke, obične prostitutke, bla, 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 u katalogu, mimo kataloga, a Stanije je nešto, šta je Stanije? E, sad ću vam dokažem. Tako da ja njega u tom smislu vidim, mene je ono jako razočarala i mislim da je ova priča totalno nije bila potrebna. I pala je kao svako emotivno glupavo žensko. Razumeš, tako da šta god da uradi, nema te ljubavi ništa. Ne može to da opstane. Jer, pazi, mnogo je javnost ušla u njihovu privatnost i to neće moći bez javnosti, a nema ni trajnosti. Imamo još 3 minuta. Miljana Bebica, Miljana Zola, šta kažete na tu priču? Miljana ide na lečenje, on je psihijatrijski zaista slučaj i sad je već načeta toliko godina na javnoj sceni, toliko drilanja. To sve nije dobro za njeno zdravlje. Znači, sve ono što izgovara Bebica, to je prava suština stvari. Meni je samo žao što će ona otići u penziju ili u bolnicu na jedan loš način. Znaš, evo, Lepa Lukić je otišla u penziju na lep način. Došle su kolege, otpevala je poslednji koncert. Ali Zele kaže, bio je kod mene u jutarnji, kaže da je bilo tužno da toliki broj kolega nije došlo da je podrži na koncertu. Pa dobro, mnogi nisu došli, znaš, košta i gorivo, košti to taj buket cveće. Znaš, to je žalosno. E, to je žalosno. To je žalosno. Tako je. Tako da, ja sam isto dostojanstveno se povukla, rekla no, reality penzija. Ove šta treba, doći ću, pričat ću, analizirat ću, uskočit ću ako treba i do mesec dana. Toliko mogu da žrtvujem vremena, ali ne mogu van toga jer stvarno sam potrebna ovde u spoljnom svetu. Gde dolaze ljudi? Studentska, 41. Tako je, i dalje aktivno. Ali ja, znaš što sam primetila, Uroš, u poslednje vreme i kod mene proredilo se, idemo svaki drugi dan vezujemo ili treći da idemo u kancelariju, dolaze ljudi lično, sve više i više ima telefonske konsultacije. Tako da ja negde i pozivam kada izguglate prosto agencija Astro Rivas na Google-u je sve, kod mene je sve transparentno. Znači, osim što će vas i Google pretraživač dovesti na moju adresu, ako vam treba adresa, isto ćete videti i cenovnik, tarifnik koji je trenutno aktuelan, žiro račun agencije, znači da uplatite vašu konsultaciju telefonski, znači koju radimo, tako da dešava mi se da ljudi jednostavno iz druge ulice, ali su bolesni ili ovo ono, kaže komšinice, možemo telefonski, može, samo da imam živu energiju, a to je vaš glas. Tako da je sve više prisutno telefonske konsultacije, zovu me naši iz celog sveta i mogu ti reći da se sve više i više ljudi pakuje, da imaju apsolutno ideje, želje i već odjavljuju svoje poslove i adrese i tako dalje i prebacuju ušteđevinu da bi nastavili gradnju što su započeli ovde i dosta se ljudi vraća u Srbiju. Što je lepo. Mnogo dobro, mnogo dobro, mnogo lepo, jer je tamo sve teže. Ja sam videla i sad jednu sliku u Citadeli kad sam bila smeštena. Kažu, ja rekao, šta je bravo, liko Nemaca, starijih Nemaca, naročito penzionera, što ti se preseliš ovam u Egipat, u Hurgadu, pa kaže, jeftinije im da dođu ovde da prezime. Kaže, izneme i stan za 2 glave, znači za 200 eura. Oni izneme stančić, sve te potrepštine koje imaju, prešaltaju se, sad su u hotelima, posle se prešaltaju na stanove, cela zima, jeftinije nego da plaćaju grejanje, a vidjet ćete, ovo će biti mnogo skupa zima i opet će nam biti najbolje od svih. Mnogo hvala, Vesna, bilo je zadovoljstvo s vama razgovarati. Vidimo se otprilike za nekih 3 nedelje. Tu sam, ne mrdam, sad ne idem nigde, nema mrdanja. Tu ste, hvala Bogu, i mnogo dobar sagovornik, znam da odmerim dušu kad vi gostujete, pričate i za mene puta 2. Tako da mnogo vam hvala. Studentska 41, Vesna Riva, s vama hvala na pažnji, hvala moje režiji, hvala svima koji su pratili jutarnji program, odnosno Jutarnji kvadrat, hvala butiku muških odela Diktat, imate sve na internetu, vidimo se u sredu, sred srede. Poljubac, hvala puno.